Dobar dan i dobrodošli u Pirot. Niste prvi put ovde, bili ste najprije na promociji kampa, danas jedno zanimljivo predavanje. Znači će pre svega deci, ali i samim roditeljima za promociju odbojke, za promociju sporta. Na koji način upravo pokušavate da ovaj sport približite kako deci u Pirotu, ali tako i u drugim gradovima Srbije? Ako krenem da odgovaram na sva pitanja odjednom, potrajaće, ali gledat ću da budem konkretan, koncizan. Moje druženje sa Piratom počelo je ne samo sa Dušanom Madićem, koji je jedan od mojih saradnika na kampu i Danka koja će biti trener seniorske ekipe, već takođe i Specijalna olimpijada. Nemanja Cvetković je direktor Specijalne olimpijade, Miki je takođe tu jako dugi niz godina i gradonačelnik Vladan Vasić je jedan od retkih gradonačelnika koji je prepoznao Specijalnu olimpijadu, ali sport generalno kao jednu od društvenih delatnosti koje zaista donosi i doprinosi konkretnom prosperitetu kada je u pitanju zdravlje ili generalno produktivnost građana ili nacije. I ovde nekako se osjećam kao svoj na svom. Današnja tema nije samo odbojka kao odbojka, naravno jeste u jednom dobrom delu odbojka, ali mislim da je jedna od glavnih tema gorući problem koji je vezan za roditelje. Kako da prepoznate kom treneru da date svoje dete, koji sport dete treba da odabere, koji su to neki osnovni principi u relaciji trener i roditelj, kako svom detetu pomoći da kroz sport sazre, odnosno da se pronađe, da se pripremi za život. To su neke stvari na koje, nažalost, danas roditelji nemaju odgovor, iako, pored toga što jako često dobijam pitanja te prirode, ne znam nigde da tražim. Svi pamtimo Sidney i 2000. godinu koja, verujem da i vama, donekle preokrenula život svojim imenom, prezimenom, stavom i svima onim što jeste u Srbiji, ali i u svetu. Verujem da roditelji upravo imaju mnoga pitanja za vas, ali i deca. Šta je ono što vas najčešće pitaju? Kako da izaberu sport? Da li imam neku školicu ili neki klub gde bi njihovo dete moglo da trenira, bez obzira u kom se gradu nalaze. Šta ja mislim o njihovom detetu, i tu se naravno najviše iznerviram, šta ja mislim, njihovo dete je talentovano, one će biti veliki šampion, dete ima 9 godina. Gubimo strpljenje, ne shvatamo da je vreme krucijalni faktor, ljubav i podrška, ono što su preduslovi da bi se naše dete razvilo u zdravu pravu ličnost. Da li će biti vrhunski sportista ili ne, to je u ovom trenutku jako malo važno. Jako malo važno zato što potreban je veliki niz faktora koji moraju da se skupe, pored sreće naravno, da bi naše dete postalo to što treba. Današnjom slikom sporta uglavnom se bave ekonomisti, ja ih tako zovem ekonomisti, koji roditeljima obećavaju uspeh preko noći, da će njihovo dete biti vrhunski sportista, ne bi li se deca uključila u klub, neku aktivnost, odnosno u plaćanje članarine, koja je suštinski jedina stvar koja njih interesuje. Na taj način je ozbiljna bitka među sportovima, da se uzme što više dece, što više članarina, a ne bave se onim što treba da je osnovni princip, zbog toga se, ajde da kažemo, roditelji i odlučuju na uplaćivanje, odnosno na investiciju, pošto je ta količina novca, svog deteta u sport. Kvalitet, zdravlje i sazrevanje tog istog deteta u zdravu pravu ličnost. Oni to, nažalost, ne dobijaju. I evo, nećemo da dužimo previše. Braćo Grbić, ne možemo da ne pomenemo vašeg brata sa reprezentacijom Poljskom, ogroman uspeh sada isto na olimpijadi. Kako su vaši neki utisci? Kako ste ga bodrili? Ja sam bio na olimpijadi tih prvih 10 dana. Morao sam kam da ostavim zbog obaveza u Svetskoj federaciji gde radim, gde sarađujem sa njima. Imali su niz pehova, povredili su se 2-3 igrača i to je sasvim sigurno i uslovilo da ne osvoje zlato. Ali ima sjajnu generaciju. Ono što je najvažnije, u Poljskoj ga izuzetno poštuju, slušaju i veruju.
nekako je prokletstvo naše zemlje i našeg naroda da ono najkvalitetnije što imamo mi omalovažavamo, uništavamo i nekako ga se odričemo. I to nije samo slučaj sada, nego je to kroz vekove. Možda kreiramo generaciju koja će biti pametnija od nas. Ja zbog toga radim sa djecom. Hvala vam.